Poštovani gledalci kanala Regionalna karton televizija, dobro veče. Danas je 2. juni, pa mislim da je sad nešto oko 22, 2, pola 12 ili nemam pojma koliko je sati. Tu sam na balkonu, prvi put, znači u ovoj 2022. godini. Danas nisam izlazila iz kuće zato što je grad bio zakrčen. Slava je bila grad u Beogradu. Ljudi to zovu vjekovima već Spasovdan. A ja sam imala običaj da kažem, prije onako malo da se našalim, da mi je Spasovdan uvijek kada sam zdrava i kada mi je novčanik pun, da mogu pa, mislim, sebi priuštiti ono što želim. Kao što vidite, ja sam u zimskom prslogu bez rukava. Klima je strašna. Prosto, ok, temperatura, nema problema, normalno, ide ljeto, sve je u redu. Ali ta vlaga neka koja se spušta i koja je onako kao što bi mi u Bosni prigovorili, kaže, spustila se neka stuga. Pa mislim, ne znam šta znači reč stuga, ali tako sam to prihvatila kao momenat kad se ljudi izražavaju i kada pričaju svoje neke poštapalice. Ja bih se okrenula nekom drugom momentu kad smo kod Spasovdana. Pratila sam na Facebooku, bilo je više tih koji su prenosili litije. Narod je komentarisao, sačuvaj Bože. Znači, nemam komentar. Vi kad to slušate, onako, a uspud dole pratite što ljudi pišu, sačuvaj Bože, opet kažem. Sramota. Ako ti nešto ne odgovara, pa izađi faco. Razumete me? Znam da me razumijete. Ne, to su vam ti vajni junaci sa tastaturom, sa telefonom, pljuju oni pa razbijaju. Kaže neki lik, ovo se moja čuje mačka. Pa dobro, pa ne mogu s tobom da pričam sad. Kaže neki lik, pa šta kao, kakve to veze ima kao što ljudi pričaju svašta? Kao, onda ćemo da budemo isti kao i ovi. I ostalo bez teksta. Što da mu kažeš čoveče? Ma ništa, samo ga zaobiđeš i gotovo. Ima tih koji i vređaju i svašta pričaju. Mnogo su bezobrazni. Ali ne razumijem te ljude. Znate, meni kad neko smeta, meni lično, neka osoba, ako mi smeta. Ja je nazovem i kažem mi šta imam. Ili joj zovnem na kafu u grad, pa fino kažem. I tu se sve završava. Ili ćemo se, a kako da kažem, posvađati, ili ćemo se pomiriti, ili ćemo se izviniti jedni drugima. I to je to. Ali ovo u čemu smo mi, ovo je tragedija jedna. Mi smo kao prvo napadnuti od stranaca, okupirani od stranaca, i okupirani od bandita. Cijela bivša juga. Mislim, samo sad nijanse su u pitanju. Kako se ko organizovao? Narod kao narod. Narodu nikad niko nije mogao da ugodi. Tako da, ako se neko trudi da ugodi narodu, on je budala. Iskreno da vam kažem. Ali neki minimum narodu moraš da daš. Znači, narod mora da jede. Narod mora da plati dažbine. Narod treba da ide na odmor, da bi bio zdrav, da bi radio, da bi proizvodio. Znači, ako ti ne želiš da ti narod bude zdrav, onda tu nešto nije u redu. Evo, pričaju, kaže, od septembra kreće frka. E, sad ćete vi meni reći, a ko priča? Pa eto, gledala sam neke videozapise i neki stručnjaci, vajni. Oni znaju da će u septembru da dođu neki likovi,
da će da se tu prave neke bahanalije i kao tu će da, kao, mi nadrljamo od nekih majmuna. Ja sam lično nadrljala uvijek od meni bliskih ljudi. Te vam tako želim reći, okrenite se vi oko sebe malo da vidite ko vam je blizak. Od bliskog se nadrlja. Laku noć, prijatno.